Govorimo sa Slobodanom Poznanom, Babalo trenerom, koji je glavni ovde zadužen za organizaciju testiranja dece na Babalo Talent Day 2016. Slobodane, možete li nam reći nešto više o organizaciji? Kako je zamišljeno? Ovako, što se same organizacije tiče, vrlo uspešno je sve odrađeno. Izašli su nam u susret rukovodstvo Gemaksa. Dobili smo lepe uslove, dva terena, jedan mali, jedan veliki. 2 sata, što nije ni malo lako u ovom delu godine. I u ovakvim lepim, lepim uslovima deca nisu ni navikla baš sva. Redilo, da, bukvalno. Ispalo je sve savršeno, uglavnom su ovo deca iz Beograda, pošto je radni dan. Biće još ovakvih testiranja. Znamo da su se prijavljivala deca i da je ovo samo prva grupa. Jeste, ovo je prva grupica, biće još jedno 2-3 ovakve grupice. Dosta dece se prijavilo, što nam je mnogo drago, jer evo, znači Babolat živi u Srbiji, u ovim teškim vremenima, da kažemo. Da, kad je sve manje i dece i... Jeste. Na ovaj način Babolat kuća pokazuje koliko brine o svoje deci od malih nogu. Znači, mi smo danas odradili to testiranje podeljeno u nekim više faza. Jedan deo je teniski deo, bio nam je tu i naš dragi gost Viktor Pricki. Da. Neko je osvojio poen protiv njega i to se dešava. I to se dešava velikima, naravno. A drugi deo je bio motorički deo, vezan za tenis. Naravno, gde smo testirali njihovu brzinu, njihovu izdržljivost, koordinaciju, gipkost, agilnost i tako dalje, znači sve one stvari koje su mnogo, mnogo bitne za tenis i za profesionalni sport. Mi ćemo to staviti u našu bazu podataka, vodit ćemo račun na ovim istim igračima, svake godine ćemo ovako nešto da držamo i na taj način mi njih pratimo. Da li rade dobro, da li rade odlično, da li rade loše, tu smo uvijek na usluzi njihovim roditeljima i trenerima za bilo kakvu vrstu konsultacija, sve u dobrobit ove dece da bude jednog dana novih Viktora, da. Nova Kane i Jelen. Znači, vi ćete analizirati njihov učinak i onda i kad se završe i druge grupe i onda ćete objaviti na vašem sajtu. Napravit ćemo neku bazicu njihovu, imena, prezimena, godišta, datum, kad je ovo sve lepo odrađeno, vidjet ćemo se svake godine. A najbolji će dobiti sponzorstvo, tako sam razumio. Najbolji, gospodin Cekić je zadužen za to, najbolji, znači onaj koji nam, da kažemo, najviše miriše na neki... Talenat, stvarno, da. Tako je. Sad ta reč talenat, da čuje. Ovo sada jeste talenat, da kažemo, najbitniji, ali kasnije samo rad. Tako da to sve trebamo mi da prepoznamo, pogotovo gospodin Cekić, ali šta radimo? Da, ide se onda roditeljima ipak olakša da prođu kroz sve te troškove. Naravno. Eto, hvala vam, nećemo puno da zadržavamo, znamo da još čekaju deca i eto, pratimo se ovo. Hvala puno. Srećno.